Ćao i dobrodošli u Hitman Absolution. Ovo je naša prva misija. S vama su Mr. Johnny and Mr. Kimi. Sada ćemo demonstrirati prvu misiju Hitmana. Sada ćemo početi da izvršavamo akciju. Headshot. Mrtav je mrtav. I ovo je mrtav, ne mogu da verujem, čovječe. Sada ćemo da ga dumpujemo. Ovog eliminiši. Elimination and he is dead. Inače, mi smo profesionalci za Hitman Absolution. Ovo već igramo od godinu dana. I ovo je dobio headshot. Sada ćemo da aktiviramo checkpoint. To ako počne neka drama i nešto se desi da nas ubiju, mi ćemo početi odatle. Idi change cover. Tako. Change cover. Sada ćemo zadaviti onog dole što stoji, što gleda. Ko muva bez glave. Kako buri, ko neki majmun. Sad smo ga zadavili i sad ćemo ga odvesti u jednu korpicu tamo. Malo pajki. Sad smo ga najebali. Nije to ništa, mi smo profesionalci, mi ćemo ih sve koknuti. Jeste, ovdje ćemo knockout, idi do kontejnera. Sad ćemo njega ubaciti u kontejner. U stvari ne, nego možemo i da zaobiđemo. Nije on neki bitan. Sad čekamo ovu dvojicu što se sprdaju ovdje. Što Kenjani što samo pričaju. Nek samo zaobiđite. Oni su bezopasni. Mislim, nisu bezopasni, imaju pištolje i to. Ali mi smo zato profesionalci. Idemo do ih vrata i otajemo ih. Sada smo izašli neku predivnu terasu koja ima predivan pogled na more. Ovu dvojicu ćemo da gurnemo samo, da ne pravimo probleme. Vidite, onaj tamo čovek gleda na neke ajkule, nešto tako. Gleda u ajkule, mi ćemo ga gurnemo. Sad su ga pojela ajkule. A ovaj ovdje gleda neke ribice. I njega ćemo da gurnemo. To je to, sada ćemo se presvući i ući kod ovih, kako se zove, nekih botaničara. Jeste. Botaničara. Držite na tastaturi CTRL da ih zaobiđete, da vas ne vide. Također ovdje držite instinkt svoj. To će vam jako pomoći u ovoj igrici. Sad sakrite od ovog stražara ovdje koji će uskoro biti mrtav headshotom. Sad će da im pada malo kišica. Se okupaju, nisu se prali mjesec dana u pičkoj materiju.
izvesti opasnu stvar, a to je penjanje po litici. Sad se spustimo dole. Malo napravimo sada vrtešku. Malo vrtešku. Sada se popnemo gore i izbacimo čoveka kroz prozor. Vidite ovog ovde. Ćao. Ovog ćemo ubiti. Šolj. Ljudi, ubit ćemo ga šoljom. Mrtav. Sad otvorimo vrata i odemo do kompjutera. Da isključimo video nadzor. Disable security. Da se presvučemo. I to je to. Ovo je kraj drugog. U stvari kraj prvog. Izvinite, kraj prvog parta prve misije. I vidimo se u sljedećem. Pozdrav od Kimija i savršenog Lukića. Doviđenja.